Vidi ti koji spoji iz bureta nekog. Jebeš budalu. Neš kupus kiselu. Jo. Radili smo kolokvi. Šta su radio kuće? Sve. Ej, sve. Nisam vredno tri pitanja, ajde. Jo, jesi znao šta? Jesam. Šta? Sve što treba. To ti je uporivanje hrane i vina, to ti ideš po logičnosti. A šta si, šta si ti to znao, jesi ne? Kako se smije, ko da mu neko oturio turbinu i vergla? Ne, spira. Kakav krete. Dobro, i? Pa res nešto. Pa ne znam šta da kažem, idem kupim sok i odi idem kući. Čaš kućke, te može i ovdje u kući. Ušlo ti zet u kuću. Pomeš se s mesta, ušlo teb da bol. Nemoj me da si sekao. Mjesec. Tebe voli jedan obožavac, jedan na K. LK zove se. Ma precrtao ti tu nešto bol. Auto. To crtao tebi? Ne, tebi sa te strane. Tebi. Voli on tebe. Ne, voli on tebe, hoće te trtiti. Jebo to on. Ne znam, hoće tebe. Ne dam. Piš, rekao sam, kad počešeš od neče za neko misli, te znači misli ko je on na tebe. E, sad sam i luti. Daj mu strpljenja. Što meni strpljenja? Zato. Meni strpljenja, budala, te pameti. Imam ja pamet dosta. Ajde, snim ćeš posle, ajde, dosta. Evo nas skoro kući. Ko prebijeni. A ko prebijeni? E, boli me sve. Ne znam što ne boli me sve. A boli će to tako u 20 godina. Nisu 20 uz 50. Ih. 50. Son, gdje smo bili, šta smo radili opet smo došli? Bilo rode, nema ništa. Jedno. Ima se oko tube. Da, pite sokiće, ne mogu biti alkohol. Znaš. Dugo smo stigli. Ušli smo gaći. Jeste. Jeste. Ovo su naše murinci. Murinci! Gdje nam nosi dete? Idi kući, dete nosi da spava. Jeste, plan. Sada će jedan sat. A, to je vaš načak tradicija. Dobar. Ko će da učit će pare? A? Da će učit 10.000. Ste ljudovi moji, kako ste im šta radite? E da, da se obavestim, izašao je trailer za Kung Fu Panda 4. Sve je to kinematografija, da li to dan je da film, da li animiran, da li to sve, sve je to kinematografija, sve je to film, sve je to nestvarno. Važno da je film. I trener izgleda dobro, sam po meni ima dve mane, dobro sve što smo vidjeli. Nema ove petorke i Tai Lung, da li će se pojavljivati više od 2-3 minute. Ajde zovem Tai Lunga, to nije on dva negativaca, da negativaca je kameleon kojim daje glas Viola Davis. Ali, zašto si... Izbaci je petorku. Ne razumijem taj sam čin uz mojeg ratnika. Da nam, brate, budite jednostavni. Mi neki danas ne volimo izmene. I to jednostavno ne utiče dobro na sam na sam kvalitet. Ali mislim, po animaciji, po tom svemu, po priči, ne znam da li, možda će biti okej film, bit će okej. Inače, Kung Fu Panda su se, serijalice se stoje od tri filma, sad od četiri, i sva tri filma su kvalitetna, kvalitetna, da. I ovaj mi je daleka kvalitetan film, ali vidjet ćemo, zato što mislim, neće je ta ideja o ono Zmaja vratniku i što nedostaje petorka. Ništa, neću više da komentarišem ništa, samo ću staviti poster ovdje. Poster je ok, ništa specijalno, ali ok. Da sam mi te prokomentarišem još pre nego što se udjavim za ovo javljanje. Da su to izlazi trailer za, to je teaser trailer za Beverly Hills Cop 4, odnosno Axel F. Wow.
I evo, čisto da se javim posle, iskreno mrzelo me da snimam, da smo došli iz škole, bio sam umoran strašno, nije od čega, prosto spavao mi se, padala kiša, šta znam, i bukvalno ustao sam malo prije, i eto, dan je bio, iskreno bio je smor. Naravno, majica ubijem ženu, to je najjača majica. I eto, sad ko zna kad ću leći, ne zaspa do 2-3 ujutru sigurno. Onda mu nema veze. I eto, sad ću da gledam neki film, pa ću to snimiti, pa ću vam pokazati koji film. I eto, čujemo se posle. I evo da se javim ponovo. Odlučio sam koji ću film da gledam. Gledat ću Casino Royale sa ovim Danielom Craigom, kako zove se, ne znam ja. Ono, znam da je Daniel, sad je već, nije bitno. Znači, ovaj film je u... Sutra snimam klip za januaru. Neki, ne znam, neki challenge, gledamo po 12 filmova i posle rangiramo taj film jedan iz toga. I nikad nisam gledao ovaj film, čisto ono da pogledam, da vidim kakav je, pošto me nema mnogo glumac, što glumi James Bonda, nema mnogo filmova, ima samo 5 u James Bondu. I eto, čisto da pogledam, da vidim kakav je, ali ne sumnjam da je loš, dobar je vjerovatno. I eto, ako ne snimim sad, kada završim, verovatno, možda, ali ne verujem, onda, reći sutra kakav je film. I eto, ovaj vlog će možda biti malo kraći. I ništa, to je to. Čujemo se sutra. Šta smo rekli za Axel? Da, za Bele Filskop 4. Ne znam. Šta će biti preko trailera? Šta će biti? Kako će biti? Kako izgleda? Mogla bi da bude solidan. Sigur. Ne bih volio da bude loš kao Expendables 4, jer to je stvarno loše. Pogotovo kad Jason se tam trči po ovom brodu, to je stvarno loše. Ko neki djelje. Da. Očekujem mnogo od Axela Folija i hajpovan sam. Kako ću tek biti sutra hajpovan kad budem vidio trailer? Šta bi se rekao? Eddie Murphy. Eddie fucking Murphy se vraća na scenu, brate. Brate. Da. Ako se budem poslije javljaja će se, ako ne, znači to u ovaj klipu se ovdje završava ovim javljanjem. Sorry, kako god, evo. Što ne pišete ljudi komentare? Ajme malo više pregleda, ajme malo više subova, ljudi lajkovi malo. Što nećete malo Q&A da vas nešto malo pričam, za ko vas nešto zanima, nešto. Bilo šta, odgovorit ćemo ja i poću. Ja koji sam montirat klip, bože. Kad ovaj puć koji ne da montira. Serator 1. Slepči 1. Ništa ljudi. Možda se im postavlja, možda ne. E da. Ošišao sam se, to sam zbrojao s njim. Ipak sam se javio posle noga. Ja sam bio ošišan. Ja nisam rekao da sam se ošišao. Mislim, nisam rekao, koga je već. Te da radim prezentaciju. Za mene iz onog tikvana, onoga konja. Da radim, ja imam usluo kao instrument mix. A on ima obratno sredstvo, eto da su da prezentujemo. Bože. Bože. To ću isto snimiti kako se zove. I ubaciti u klip i... I eto. Tako. Dođeš mi za ovo. Gosta nema je. Dođeš mi. Budala.
Čućemo se posle.